tržišta, o čemu smo na početku pričali, i kada recimo sklapate ugovor za jednu knjigu u tom, zapadnom svetu, i sklapate je tačno, kako bih rekao, na obim. Knjiga mora da ima, ne znam, 20 tabaka. I to se meni dešavalo kada sam čitao neke američke knjige, pritom dobre knjige, u kojima je toliko tih nekih, kako bih rekao, praznih stranica, praznog hoda, nekakvih dosadnih epizoda, dok na kraju u razgovoru sa jednim američkim urednikom nisam ukapirao kako stvari funkcionišu. Čovjek ima priču možda za 150 strana, za 300 nije. I tih je 300 morao da natrukuje nekako da bi ta knjiga imala 300 strana. Zašto? Zato što je nekakav marketinški ili tržišni ekspert shvatio da ta knjiga treba da košta $18, a u tom povezu ne znam nija čemu, ona mora da ima 300 strana, a da bi tržište ne znam nija bilo ovako ili onako. To su dosta, kako bih rekao, stvari koje banalizuju knjigu kao artefakt i književnost kao jednu uzvišenu umetnost. Ne postoje. Mislim, mi moramo da budemo svesni. Na kraju krajeva, iz njihove pozicije ili iz pozicije takvog iskustva i možemo da objasnimo nekakve pojave kojima smo mi na neki način savremenici. Su, recimo, francuski izdavači su mnoge pisce ubili ne na taj način što im nisu objavljivali, mislim, kreativno ubili, ne na taj način što im nisu objavljivali knjige, nego zato što su im objavljivali previše. Antoine Gallimard, čuveni Gallimard, je uveo pravilo da, recimo, jedna knjiga godišnje. I sad zamislite vi, recimo, to je bio slučaj, ne znam, sa albanskim piscem Ismailom Kadareom, koji je došao u Francusku sa, ne znam, nekoliko vrlo zanimljivih knjiga koje su oni njemu objavili. A onda se potpisao ugovor sa Gallimardom da mora da uradi jednu knjigu godišnje. Znate, pa jeste iz pozicije pisca koji ima nekakvu kondiciju u radu i koji prosto radi, piše svakodnevno. On će da kaže, pa dobro, mogu pišem jednu knjigu godišnje, pa to nije nekakav preveliki problem. Međutim, znate, možete napišete možda sledeće godine još jednu knjigu. Već, ne znam, 3. godine ćete imati problem. I to je ta velika disproporcija. Recimo, kod raznih pisaca možete nađete neke izuzetno dobre ili izuzetno loše knjige. Vi ne možete objasniti zašto je to tako. Da li mu je nestalo inspiracije, da li se umorio, da li, znaš, da prosto ne znam, da li ima neki problema pa nije mogao to da završi. Ne, tržište ga je uslovilo da on to mora da uradi tako. Kao što je, recimo, čuveni, možda jedan od najvećih ruskih pisaca, Ivan Bunjin, pisao svaki dan 12 sati. Ali nije objavio sve to što je napisao. Kako pomenuti Francuzi kažu, veština je u skraćivanju, a ne u produžavanju. Imamo sada upravo ovo drugo. Znači imamo, kako bih rekao, jedan prazan prostor, jednu zjapeću prazninu, koju mi moramo da popunimo nekakvim navodno, duhovnim stvarima. I onda je tako razvlačimo kao pitu, kao neko rezo pitu i onda to obično ne bude. Ili pukne ili je prosto bezukusno, a uglavnom je bezukusno.